Nastavljamo naš jutarnji program. Ovog jutra sa nama su Sofija Ječina, slikarka. Dobro jutro, Sofija, dobrodošla. I Dražen Ostojić ispred Srpskog telegrafa. Dobro jutro. Dobro jutro. Dame imaju prednost. Izvolite. Ti si ruska slikarka. Kada si došla u Srbiju? Ja sam došla 2,5 godine nazad u Srbiju. Dobro. I živim ovde. Otvorena galerija predstavlja se. Šta najavljujemo? Da vidimo. Ti si nam donela. Ja sam donela svoj katalog i svoje slike. Ti si izlagala u Nemačkoj, u Austriji. Evo, ja ću pokazati našim gledalcima. Evo, u Laufer galeriji od 28. juna su, da kažemo, predstavili tvoj rad i tvoje izlaganje. U godinama živiš, eto, i u Beogradu, ali izlagala si u Nemačkoj, Austriji, Srbiji. Odkud nas? Ajmo tako da krenemo. Volim Srbiju i to je to. Stvarno, kako? Stvarno, pa ne znam. Došla sam ovdje iz Nemačke i sviđa mi Srbija, sviđa mi život ovdje, sviđa mi Srbija. Čekaj, ti si jedina koja je iz Nemačke došla u Srbiju. I Srbija obično odlaze u Nemačku. Pa ja ne znam, mogu da kažem iskreni ovdje. Ko te doveo u Srbiju? Pa imala sam jednu koleginicu iz Srbije sa kojoj je imala zajedničku izložbu u Nemačkoj i mi smo došli sama u gosti ovdje i sa tog trenutka živimo ovdje i to je to. Šta si ti znala o Srbiji kad si pošla sa tom prijateljicom? Pa, mislim, znala sam neke stereotipe, generalne. Šta u svi znaju o Srbiji? Pa, svi vole Putina. Čekaj, da je... O Srbiji se zna da svi vole Putina, dobro, hajmo dalje, sviđa mi se ovo. Pa, to sam znala, znala sam nešto za Jugoslaviju, naravno, mislim, više ću Srbije. I sad imam skroz drugu predstavu. I sad, šta te iznenadilo u Srbiji? Šta je različno od onoga što si ti, zahvaljujući stereotipima, mislila o Srbiji? Najviše iznenadila što za meni je bilo baš komplikovano da naučim srpski jezik. A čekaj, ti misliš da je slično to da... Da, i to je baš jednostavno, samo da počnem da čitam sve to, a u stvari to je baš, baš komplikovano, mislim. Neki drugi jezik koji uopšte ne liči na ruski, možda lakše se nauči... Čekaj, tebi je lakše nemački bio nego srpski. Pa da. I 2,5 godine je bilo potrebno da ovako naučiš srpski jezik. Svaka ti čast. Hvala, hvala. Neki mnogo duže ovdje žive ili bar kraće odu negdje preko pa vrlo lako zaborave naš jezik. Ili kada su ovdje dugo, ali ti jako čisto govoriš. Ovo je, baš sam ponosna na to, ovo se zove Avala. To su Nemci sa kim sarađujem, muzičari, napravili CD Avala. To je moja slika. Ima ovdje u katalogu. Eto Avalski tonaj, nije? Da, da, da. Avalski tonaj. Da, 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 da. I zbog toga nazvali su CD Avala. Oni su Nemci, si tako rekao? Da, da, da. I u Nemačkoj se sada prodaje CD od njihove grupe koji se zove Avala. Sa slikom avalskog. Koju sam ja naslikala. Jeste, jeste. Ovdje vole Ruse, ali Srbi su malo poremećeni. Oni više vole Ruse nego Ruskije. Jer na zapadu uvek više vole Ruskije, a boje se Rus. A Srbi vole Ruse. Zašto? Ja mislim to ide skroz istoriju. To ide baš, baš duga. Nije to počela na neki kratki period. I na zapadu samo Ruski i nek dolaze, samo Rusi da ne dolaze. Pa ne znam, ne mogu da kažem ništa. Ali Srbi poremećeni, samo Rusi da im dođe. Nismo svi poremećeni. Zaboravio sam Marčika, sam ja bio u Rusiji, kako je bio. Kako je bilo? Super. Jedva i bio si na svjetskom prvenstvu. Tako je, tako je. I voljeli smo i Ruskinje i Ruse, svi smo se voljeli. Ne, voljeli si i Ruskinje, a ne samo Ruse. I gospođica je upravo kad kaže da Srbi voli Ruse, ali i Rusi voli Srbe, što ona potvrđuje. Ja sam to onda pričao kad sam odlazio tamo, svi su pričali kao vidjet ćete, oni nemaju pojma ni gde je Srbija, ni ko su Srbi. Bukvalno nisam sreo ni jednu Ruskinju, ni jednog Rusa da ne zna gde je Srbija, da ne zna da smo braća i samo hvalospeju. Ali ja sam čuo da bila neka anketa koji su najomiljeniji narodi za Ruse i mi nismo među prvi 10. Da Rusi više vole i Nemce, i Francuze, i Amerikance od nas. Čak i Bugari su među prvi 10, Srba ne. A evo, Sofija to demantuje. Ovo su slike koje naši gledalci sad mogu da vide, verovatno. Hoćeš nešto nam kažeš više o njima? Kako su nastajale uopšte tvoje slike? Oni kažu da su vrlo specifične zato što nisu narativne, nego da negde tvoj svakodnevni život obeležavaju. Pa ja mogu da kažem iskrenje, ja nalazim na najbolju inspiraciju u Beogradu, zato što u Beogradu ima svašta u nekom uvijek iznenađenju. Recimo, ima neke zgrade od Jugoslavije, ima nešto od, pa ne znam,
neka recimo Kali Megdan i sve to. I to je sve uvek toliko mešana što za meni je najveća inspiracija. Mm-hmm. Tako da, mislim, idem napolje da odmah dobijem neku inspiraciju. A koliko planiraš da ostaneš? Hoću da živim ovde. Hoćeš da živiš ovde? Da, hoću da živim ovde stalno. Stvarno. I se udaješ ovde? Ne. Ne, mislim, ne udaje se još, ali ako se bude udavljala... Čekaj, imaš neki ponuda, bračni? Ne. Koliko si bračni ponuda dobila? Nijednu. Stvarno. Ovo je Srbi, zove. Stvarno, kako si ih malo prelazila? Evo da je došao neki Rus, svi bi mu nudili bračne ponude. Pa, to je strašno. Ništa dobro. Iako nisu iz te gej populacije, šta ti? Dražen. Imaš neki Maric, komentar. Uvijek provacija na šalu, pa devojka je zauzeti, vidite da se bavi tim projektima. Naravno, ona ne živi za... Ali je lijepa, upućene. Inteligentna, sigurno će evo, biti zauzeti su i naši futbaleri, oni večeras... Čime su zauzeti? Pa oni igraju kvalifikacije za evropsko prvenstvo, sačuvati obraz za baraž. Mitrović, od moje golgetarske serije, mnogo je važnije da Srbija pobeđuje. Zašto nema Luke Jovića? On, čitava evo, jedna toga je, tumba precrta u Jovića, lažova, španci u zrmanju. On je rekao da je povređen, mrzi ga da igra. Prvo da kažem da je dobro za pažanje, Katarina naučila je s vremenom sve. Šta radi naši futbaleri. Futbol očigledno ne igraju dobro, jer se evo onako drže za poslednju slamku da se plasiraju na evropsko prvenstvo. Ja ću znati da su oni počeli mnogo bolje da igraju kada mi prva asocijacija ne bude Sofija Milošević. Tako je. Upravo Luka i problemi smo pisali u Srpskom telegrafu jedini, tada naravno i prvi, posle su nas prepisivali da mu je automobil odnet kada nije išao u Luksemburg zbog povrede i da mu je odnet ispred Sofije Milošević. Čekaj, umesto da igra za reprezentaciju, on je igrao za Sofiju Milošević. Skupio bodove, izgleda na drugoj strani gde je sigurnije, ovamo sa reprezentacijom se kod nas nikad ne zna da li možemo da dobijemo ili ne dobijemo. Ovde su tri boda za garantovana. Ne, Sofija Milošević je najveća premija za bilo kog fudbalera. Sofija je onako u fudbalski rečeno neka Andora ili neki Luksemburg. Kod nje su uvijek bodovi za garantovani. Tako da se Luka, nažalost, Luka je super igrač, evo sad igrao Real Madridu. Evo, Tubaković je precrtao Jovića, Sofija ne bi sigurno. Eto, vidjet ćemo. Marić je doći ono vaše da ona bude selektor. Marić je da će Sofija da dođe, da je malo propitamo, da vidimo da li ona precrtala, koga je precrtala, kako je za nje najbolji. Da li bi sad bio nevrločno prvenstvo, taj njen tim, ja mislim. Omiljeni gost ove emisije. Ovo je emisije najstrožije zabranjeno napadati Sofiju Milošić i Mila Đukanovića. To je strogo za. To gostima je jasno, ja verujem, a naprotiv govorimo ne, o superlativu. Niko i ne pomišlja da kaže nešto. Tumbakoviću svaka čast, ali ja isto mislim da je Sofija bolji selektor u ovom trenutku, da zna. Evo i ti se pridružuješ svih igrača. Ne, ona je potencijal, svakoga zna. Sigurno zna. Ona ima, Tumbaković je skoro došao, vjerojatno nije upoznat sa svima, a ona je već tu duže vrijeme, godinama, možda i deceniju. A i ona je decentna i ima i tu intuiciju da... Evo, proceni svaki. Sasvim slučajno sad se zakačila za Jovića, on sasvim slučajno prešao u Real Madrid, da li oni dobiju injekciju neku kad se spoje s njom, ja ne znam kako to funkcionuje. Ima pojma, čekajte, što su Španci? Vidjela dečka, ne zna ni gde igra, niti vidjela. Ma, otkud, ne zna ni gde je futbaler, ali otkud Španci objavili da Jović nije sa Srbijom jer je kažnjen? To smo i mi pisali, upravo zbog toga. Znači, svi su pisali da je tada Jović povređen. On je malo posle toga, recimo 3-4 dana, igrao za Real, znači od povrede nije bilo ništa. Na kraju smo mi dobili slike da je njegov automobil odnet ispred zgrade Sofije Milošević. 1+1=2, međutim, naravno demantuje i on, demantuje i ona, ali ništa zvanično. A šta će nego da demantuje? Šta će drugo da? Sve treba da demantuje. I sada se ljuti na selektora, selektor je očigledno ljut na njega, onda to projektuje neke loše rezultate reprezentacije i tako nam je, evo, nažalost, decenijama unazad nekad blesnemo, ali ipak ostane to da se jedva plasiramo na evropsko ili svjetsko prvenstvo. Na evropsko nismo 20 godina, na svjetskom smo bili, a to u Rusiji, hvala Bogu. Večeras je utakmice. Večeras je utakmica. Da, još samo matematičke šanse imamo da se preko kvalifikacija plasiramo na evropsko prvenstvo. Veće šanse su nam kroz baraž za Ligu nacija koji je negde u martu. Najvjerojatnije protivnik Norveška. Nadamo se da će tad imati snage i pameti da će im reprezentacija biti preča i od Sofije i od svih ostalih sporednih stvari u ovom trenutku da obrade cijelu naciju. Kome je reprezentacija preča od Sofije, možda i nije normalno. Nek se pakuje neki nekog. Izgleda da. Onda ćemo gledati na TV Evropsku prvenstvo, gledat ćemo neke druge reprezentacije. Pa, kao gospoda da se ne potrese. 24 godine ćemo tada budi, da. Tako je, tako. Šta se još zanimljivo dešava? Šta pišete danas? Pa, evo, za Kuzmića smo dali na poslednju stranu. Nije baš onako lepa stvar. Njemu se očigledno dešava u poslednje vreme. Prati ga neka zla kob. Imao je ono saobraćaj. Hvala Bogu, izvukao se i toga. Super. Svjetsko prvenstvo, tako je. Sada mu je preminuo otac. Što se tiče košarke, sinoć je Zvezda igrala taj famozni derbi na Jadranu sa
protiv budućnosti, izgubili su u Beogradu, srećom pa je početak ligi, ima vremena da se popravi stvari, Zvezda posle Fenerbahča koga je deklasirala u areni, izgubila od budućnosti, nadamo se da će već protiv Makabije biti bolje. Novak Đoković također uprte soči u njega da vidimo hoće li igrati na narednim turnirima ili neće, ali ako ne bude igrao... Što je pominjao, negdje se pisalo da neće na olimpijadu, da vrlo verovatno neće daći... On je prvo rekao da hoće, pa onda da zavisi od Wimbledona i da zavisi od povrede i od svega toga što je normalno za sportistu jednog, pa i za Đokovića, da, dosta je turnira pred olimpijske igre, tako da od svega toga zavisi. To je neka normalna izjava, je sad mediji neki nabuđe to da možda neće igrati, mislim, naravno da možda neće ili možda hoće, zavisi u tom trenutku, daleko su olimpijske igre, znači ne može on sad da zna šta će biti za 7, 8 ili 10 mjeseci. Pa jeste, ali za sportistu je svaki dan druga priča, on može danas da se poredi, ne daj Bože, na nekom meču i gotova je priča. I on ima stari problem sa ramenom, dakle ima nešto što... Ali ono što je kod njega nije sporno, to je želja da osvoji zlatnu olimpijsku medalju ili medalju uopšte na olimpijskim igrama, tako da će on sigurno dati posljednji atom snage da bude u Tokiju, a ako bude tamo, ja verujem da ovog puta sigurno ide do zlata. Sofija, pratiš sport? Pa, baš malo. A kada gledaš sada, pošto želiš da ostaneš u Srbiji, za koga sad navijaš, za Rusiju ili za Srbiju? Za Rusiju, naravno. Pa dobro, da, ipak je to nešto što... Ipak, da. Većina Srba navija isto za Rusiju. Sigurnije, sigurnije. Jel postoje još neki mitovi koji su zanimljivi, kao to da svi Srbi vole Putina, nešto o čemu se priča u Rusiji da je vezano za Srbiju? Mi kad za Rusije znamo da vole da piju votku, eto, to je prvo što bi pitali bilo koga, kaže, oni su veseljaci, zima, to je nešto što je kod nas osnovno. Kako vi doživljavate Srbiju? Šta je još pored Putina? Kako mi doživljavam Srbiju? Pa, iskreno vam kažem, mislim, a kod nas svi znaju što Srbi i Srpkinje su najlepše ljude. Su se baš lepe. Lepe su naše, ali Rusinje su jako lepe. To svaki zna, mislim, to je prvo što meni padne na pamet, pa isto je rakija, čevapčići. Šta je bolje, vodka i rakija? Ne postoji niko, Dražene, ko je otišao iz Srbije da nije čuo za čevapčići. To je sigurno. Nije, ali evo jedan moj prijatelj koji je najčuveniji parijski kuvar, nije dugo bio ovdje, pojavio se posle 30 godina i sjedimo mi i pričamo. I on obišao je restorane i kaže, ovi Srbije, to divlji ljudi. Pa kažu, oni bace meso na žar, kao pećinski ljudi. Pa kažu, u Parizu, u otmenim restoranima, pa to ima zafrška, ima tiganj. Pa kažu, Srbi to još nisu vidjeli, kažu, još jedu živo meso. Da. Ne postoji niko ko između ostalog je. Da valjaju ti ćevapi, to bi gospoda u svetu jela. Tako još gospoda nisu probala. Pozivamo ih ovdje da probaju i kogod dođe i proba, više nikad uvek zamišlja to. Hvala vam. Hvala na gostovanju. Sofija, hvala puno. Vrlo zanimljiva priča i želimo ti puno uspeha ovdje kod nas, inspiracije za tvoju karijeru. Mi ćemo se naravno družiti i dalje. A ja, da, poklanjamo, delimo, bez obzira što mi je rođen, ja delim ovoga jutra. 377-8255, u stvari ne delim ja, Eurobook daruje naše drage gledaoce. Poznata dama Amy Angel ovoga jutra za vas i Saša Edi Đorđević, dve knjige Doktor, Bes, Zločin, Zakon, Pravda. Kao što sam rekla, tri knjige, prvo troje koji se javim, dobit će poklon ispred Eurobooka. Stigli smo do kraja našeg jutarnjeg programa. Kolega Mariću, doviđenje. Prijatno. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Ostanite pozitivni, nasmejani i uživajte u danu. Prijatno.